Počeo iz Kumodraža, a prošao je kroz sve beogradske igraonice, od KGB-a, Mođa, Foruma i ostalih. Jedan je od prvih koji se otisnuo u beli svet i uspeo da dosegne zvezde. I sam svetski vrh Counter-Strike scene. U ovom trenutku je trener, coach jedne od najpoznatijih svetskih e-sport organizacija, moj prijatelj i bivši saigrač i sve ostalo, kad bi sad nabrajali, Aleksandar Trifunović Kasad. Trifke, dobrodošao u emisiju. Ćao Đole, ćao svima. Hvala što ste me ovde ugostili i hvala Rilogu na odličnom bootcampu koji smo imali zadnjih par nedelja. Krenule su pripreme za novu sezonu, ali pre nego što počnemo da pričamo u stvari o sezoni i o timu, želeo bih ovaj razgovor da započnem jednom činjenicom koju sam pročitao danas kada sam ušao na Wikipediju. Ona kaže, ja sam sad ovako napravio malo pompezniji uvod, ali na Wikipediji piše da je tvoja trenutna zarada u tvojoj karijeri od Counter-Strike-a $320. Koliko je to tačna informacija? Poprilično je tačno. Mislim da je tu negde između 200 i 300. Ovdje čak kaže da preko 300. Znači malo su preterali, je li tako? Pa da, pa znate kako to ide. Da, dobro. Ostaće onda to... Mislim da je na 290, 300. Tako nešto, blizu. Dobro. Tvoja karijera je počela 2004. godine i evo traje i dan danas. Sad naravno pričamo o igračkoj karijeri. Posle se prebacila u trenersku. Jel pamtiš te početke? Kako ne. Prvi zapravo korak je bio tako što sam, sad mislim za ovu decu koji gledaju ovo, ne treba ovo da rade što sam ja radio. Pobegao sam iz škole, jel? Da bi otišao da prvi put probam šta je taj Counter-Strike. Znam da sam igrao na strelice i šta ti ja znam. I to je bila igraonica koja je bila bukvalno na 30 metara od igraonice gde su igrali Sony PlayStation i ne znam ja koji je to bio Sony Cats ili Vojka već u to vreme. I onda smo igrali Winning Eleven, šta je već sve bilo tamo i neko se javio, ima neka igrica Counter. I ajde kao da igramo taj Counter. Nije bilo 2004. Mislim da je bilo pre toga čak. Još pre toga. I tu je sve krenulo na strelici. Sa nekim tu kao kumodraškim klanovima, jel? Smo igrali protiv njih i onda se to tako malo po malo... Sećam se kako ne. Pa i ti si bio tu, mislim. I kad u ovoj najavi što si odradio, pomenuo si da smo i bili saigrači, mislim da smo i zajedno počeli negde na tom kao... Pa ne... Malo ozbiljnijem. Da se trudimo da imamo kao po neku taktiku. Tu budu neka vežbanja pred turnir. Jeste. Doduše, ne znam da se ti sećaš, ali generalno smo se sastajali jednom nedeljno u Mođu, ja, ti, King i još par ljudi. Gajić, još par ljudi tu. Koga zaboravljamo? Đoku, našeg drugara. Đoku Bombu. I Đoku Bombu, našeg drugara. Svi smo dolazili tada i Paki, ako se sećaš njega, gospodin Spin Reaper. Da, Spin Reaper. Jednom nedeljnom na jedno par sati odigramo par mapa, pa su posle počeli da igramo protiv one ekipe, ako se ti sećaš njih, Need for Headshot. Kako ne? Oni su bili naši legendarni rivali u to vreme, tad je Gloria bila prejaka. Bila je pojam. Kad vidiš nekog iz Glorije, tebi je kamo li sada igraš protiv njih. Da. I odatle je sve krenulo, tu negde 2003. možda 4. kad je bio onaj WCG u Sava centru. Dobro, ti WCG turniri su praktično bila jedina stvar oko kojih se igralo i oko kojih se vežbalo, zašto se zapravo spremalo. Koliko se razvila scena od tad, kada pogledaš sad, koliko je zapravo sve eksplodiralo u ovih, da kažem, 15 godina? Pa kod nas se nije razbilo uopšte, kod nas smo i dalje smo tamo. Hvala. Trudimo se ovdje. Ne, generalno cela gaming industrija je eksplodirala još pre nekih, kad je krenula i Dota 2. Si mogu da zamisliš? Ovakvo nešto, ja mislim da niko nije mogao, ali svi smo nekako se nadali, svi koji smo bili u tim, pa mi smo svi volili da igramo igrice, tako. To je ta generacija ljudi koja je provela većinu vremena za kompjuterom i šta ja znam. I nekako, bar za mene, ja sam nekako imao osjećaj, znaš duboko kad znaš da će nešto da ti bude deo života, veliki deo života, jel? I mislim da je ne mogu da kažem sad znao sam eksplodirat će to i bit će toliko svega i ljudi će putovati, šta ja znam, svi će biti konektovani jedni s drugima, ali nekako ja mislim da smo svi znali da će to, kao što sam rekao, biti jedan dobar deo našeg života, bitan deo. Pomenuo si sad putovanja, pa sad skačemo malo s teme na temu, ali nije ni toliko važno. Jel voliš da putuješ? Ne. U ovom trenutku ne. To je verovatno svakom gledalcu ili bar njima 99% nejasno zašto ne voliš da putuješ, ali kako to izgleda? Mislim, naša putovanja nisu turističkog nekog kao sad
vida. Jel? Mi vreme provodimo u hotelima, mi vežbamo, igramo turnire. Turniri su jako stresni, pogotovo na visokom nivou. Mi nema vremena sad idemo i da razgledamo grad ili ne znam šta drugo da radimo. Da uživaš u stvari u tim čarima. A generalno dosta ljudi i ne vole sad, nego oni vole jer mi ne provodimo mnogo vremena sami, nego smo dosta zajedno. I onda ljudi vole da imaju neko svoje slobodno, samostalno vreme, pa čak i da je u hotelskoj sobi, ljudi vole da to provode. Naravno, izlazimo i mi, vidimo stvari, pa nije sad da smo baš totalni, da se izolujemo totalno, ali generalno turnir je stresan dosta sam po sebi, uvek moraš da se pripremiš za sljedeći meč, pa za sljedeći meč, pa za sljedeći meč. I onda tu prođe vreme, radi se medija, imate obaveze prema vašim sponzorima, prema svemu tome i vreme prođe. Ali generalno putovanja kao putovanja stresna su dosta. Ima i dosta i ljudi ponekad vole da imaju bazu, vole da se vrate kući, vole da spavaju u svom krevetu i sve to tako. Ali opet s druge strane život koji vode profesionalni gameri je jedan od najboljih koje možda imate kao. Jer generalno radite ono što volite svaki dan i živite od toga i putujete i upoznate, znate ljude iz bukvalno svake države na planeti i nešto što ne biste mogli da zamislite pre 15 godina. Jer da ste konektovani sa svima, da možete kažete da imate drugara iz Amerike, iz Brazila, iz ne znam bilo koje države u Evropi, iz Azije, Australije, u mom slučaju Novog Zelanda i tako dalje. I to je ono što je zaista stvarno dobro u ovom našem poslu. Nije više ni posao, nego više tako nešto između. Da se vratimo malo sad na ovu igračku karijeru. Sa ovim iskustvom koje sad imaš i znanjem iz prethodnih trenerskih poslova, kako bi ocenio sebe kao igrača onomad? Kada si završavao otprilike igračku karijeru, kako bi ocenio sebe? Sa ovim sad iskustvom? Da. Pa ne znam. Da si sad trener samom sebi od pre, recimo, 7 godina kada si završio igračku karijeru. Nisam siguran da li sam rekao dobro vreme, ali otprilike je tako nešto. Možda i više, možda čak i 8-9 godina. Ali, pa ne znam, šta znam, mislim da bi... Nisam bio ne znam, bio sam neiskusan dosta. Neiskusan sam bio dosta, bio sam hot head dosta puta. Bilo nas je nekoliko ekipi koji smo bili takvi. Da, to nam je bio najveći problem. To nam je nekad bila i prednost, nekad je bio i problem. Istina. Ali poenta je da, kako kažem, neiskusan sam bio poprilično i nekad pustite emocije da donose odluke umjesto vas. To je jedino što bi sebi rekao da probam da regulišem. Ali to se vremenom opet naučite iz grešaka, iz neuspeha, uspeha i svega se nauči kako treba da se odraste u tom nekako i da se sazre u tom nekom pogledu. Je li ostala neka žal što možda nisi uspeo i kao igrač na tom nivou? Ne, nikakva zapravo. Nikad ja nisam, pa ni sad, kad igram sa ovih mojih 33 godine, vidim da ja ne mogu da se takmičim sa recimo sa nekim koji brzi leti i cap. I sad ne znam, ja samo ne mogu jednostavno. Čak ni tad nisam mogao nešto specijalno, ali ne želim. Zbog toga jednostavno uvijek sam na nekom nivou znao da sam dosta korisniji i da mogu mnogo više da doprinesem u ovom nekom pogledu. Sad si rekao da igraš, pretpostavljam to je face it neki koji često se igra. Je li istina da si prilično zahtevan kao saigrač i da ne želiš da igraš tek tako s bilo kim? Nego da imaš onako listu zelenu i crvenu, ko može, ko ne može. Jeste, postoji, ali ne baš lista, ali generalno volim da igram sa ljudima koje smatram baš dobrim, bliskim drugarima. Jednostavno lepo mi je s njima da provodim vreme. Morate da shvatite da recimo ja ne provodim u Srbiji dosta vremena. Ne provodim u Evropi generalno dosta vremena. I onda kad dođem da igram, jer volim da igram, volim da igram sa ljudima koji mi prijaju mi kao ljudi. Jer smatram ih drugarima, kao što je, na primjer, recimo Svojić, Janko, Luka, Nestor i tako dalje. Ima tu još par ljudi s kojima stvarno uživam da igram. Pa čak i kad gubimo i kad se nerviramo, meni je uživanje mi. Ali kad igram sa nepoznatim ljudima, jer sad ima tu gomila nekih novih klinaca koje ja ne poznajem. Mislim, oni su verovatno i oni okej, ali ja ih ne poznajem, nemam ja ništa zajedničko s njima. I onda mi nije isto uživanje uopšte. Niti mi se igra i... Ali postoji lista, da. Ima neka lista, znači ima neka band lista, deluje tako dobro. Ostaćemo na tome. Jel se sećaš svog prvog trenerskog turnira? Da. Prvi trenerski turnir je bio Star Ladder sezona 9 ili 10. 9 mislim da je land finale u Kijevu,
gdje smo bili kao to je Game 2013. Pub. 2013. Game Pub su bili Virtus Pro, to jest bili su se Agent tad, Navi, Astana Dragons i mi smo bili. To je prvi kao neki trener, znam da nisi imao ni slušalice, ni ništa, ni mikrofon. Ali cijela ta priča se razvila tako što je valjda, ako se ja dobro sećam, ispravi me, Kik je odustao od te LAN završnice ili da li su imali neke problema sa vizama i onda ste vi uskočili kao ekipa koja je bila u tom ligaškom delu takmičenja plasirana odmah posle Kika. Sad ću da ti kažem tačno kako je to bilo. To je, ta bila je ligaška sezona, kao svako sa svakim je igrao online deo, da li best of 1 ili best of 3, ne mogu da se setim, ali uglavnom mi smo bili, prve 4 ekipe stavili da idu na LAN u Kijev, jel? I to ja mislim da čak ni put i smještaj nisu bili pokriveni, nego si morao sam da sebi da obezbediš, da se snađeš, jel? I mi smo bili, ja mislim, 7. Borili smo se dosta, ali bilo nešto blizu i na kraju smo završili 7. Znam da je bila neka drama je bila u Ukrajini u to vreme. Počela je neka drama politička tamo. Aha. I onda su ljudi bili malo skeptični i neke ekipe, na primjer Alternate, ja mislim, odusto ili neko još odusto i mi smo došli na red. Sjećam se da je Panda admin, koji inače sad bio admin na ovom Starladder Major i radi za Starladder i dalje jedan od mojih baš dobrih drugara u ovom svetu sa te strane. I je nas kontaktirao i rekao možete da dođete. Mi smo onda krenuli u Jurnjevu za lovom. Pomogao nam je tada Uroš iz Game Puba i Tijana iz Cooler Mastera su nam baš pomogli tada da odemo. I otišli smo, odigli smo dobro. To je bio prvi trenerski kao neki... Dobili ste beše prvi meč ili bilo je neko klanje protiv Navija, valjda? Dobili smo Astanu Dragons i završili smo treći na kraju. Da. Dobili smo, ali smo izgubili baš teste meče protiv Navija i protiv Poljaka koji su posle osvojili Major 3 mjeseca kasnije. Da. I to je bilo odlično iskustvo, ali kažem, nisi imao ni slušalice, ni mikrofon, nego je bilo ono urlanje iza njih. U dobri stari dani, pravo da ti kažem. Malo nedostaje to s vremena na vreme, a? Pa i ne. I ne. Mislim, i to se i sad dešava kad je neki napet meč i dalje ima tih nekih super emocija, mada je to bilo na našem nivou, na ovom balkanskom nivou je bilo nešto sasvim specijalno nešto. I dalje ima onih klipova, postoji i dalje tu svašta nešto. Ali da. Sad, je postojao taj trenutak neki, ako bi mogao da ga onako obeležiš, kada si shvatio da je tvoja igračka karijera završena i da se posvetiš trenerskim vodama? Ili je to nekako došlo prirodno? Prirodno je došlo, nema nikakvi sad specijalni trenutak. Jednostavno, kao što sam rekao, ja sam shvatio da ja ne mogu više da doprinesem. I nije me nikad bilo sad nešto sad da sam ja imao neki problem sa egom, da priznam to i sebi ili bilo kom drugom. Da kažem, ja ne mogu da se takmičim već sa ljudima koji su brži. Jednostavno brže refleksi imaju. I onda sam shvatio da svi ti ljudi, mislim, ja mogu da doprinesem na drugi neki način. Na taktičkom planu, jer znanje koje sam imao i tokom svih ovih godina, jer jednostavno mislim da razumem na nekom sljedećem nivou igricu od ostalih ljudi generalno. I onda sam kombinovao tako sve to i tako je to krenulo. Mnogi naši igrači koji sad igraju u svjetski poznatim ekipama mogu da se pohvale činjenicom da su najveći deo onoga što znaju naučili od tebe, ali ono što mene zanima, od koga si ti to učio i pokupio znanje i iskustvo? Pa prvo sam ja učio od ovih naših uspješnih ekipa. KGB, Gloria, Filip, recimo iz Glorije, uvek bio jedan čovjek koji je bio za mene uvek jedan od najpametnijih igrača kod nas. I nekako dok smo mi bili tako neka neiskusna ekipa, dok smo ispadali u grupama, dok smo nekad dolazili pa do četvrtfinala, znaš na kako je redom to sve išlo. Ti učiš od svih tih ljudi. Nebitno da sad ti njega, ja nisam išao sad njega ispitivao pitanja neka. Jednostavno sam slušao kad on priča. Ili kad neko drugi priča. Neko ko sam mislio da je pametniji od mene, ko zna više od mene u tom trenutku. Jednostavno sam samo sedao i slušao. Nisam sad nešto pretjerano ni pametovo, niti sam ubacivao se nešto sad sa nekim svojim stvarima, nego sam polako slušao i skupljao kako to funkcioniše da ukapiram, dok na sljedećem ovom nivou CSGO, nekom tom novom nivou, sam najviše obratio pažnju recimo na dve ekipe, to je SK i Luminosity kad su bili u onom najjačem. Oni su imali izvanrednu jednu strukturu i mnogo pametno su igrali i svako komu gleda njihove demoje iz tih godina može shvatiti tačno kako to funkcioniše. Poslije toga Astralis, naravno i sada Astralis. Svi ti ljudi su dosta pametni i kad se zagledate u te neke njihove gameove, shvatite dosta stvari, sitnih stvari koje njih čine najboljim u to vreme i sada. Tvoja karijera, kada bi nabrajali gdje si sve bio, siguran sam da svi znaju za Mouseport, svi znaju za Renegade, sada 100 Thieves, ali pitanje je koliko njih zna da si ti imao jednu epizodu u Indiji.
Koliko je to iskustvo tebi pomoglo da se razviješ kao osoba i kao trener? Pa dosta mi je pomoglo jer, mislim, tamo, to je prvi major na kojem sam ja bio. Mi smo zajedno dobili, inače ta priča je neverovatna. Ne znam da li imamo vremena, ali... Što se mene tiče, koliko god želiš, ne znam da li ti imaš vremena jer trening te čeka. Da, moram da se vratim na vežbanje, ali ta priča je neverovatna jer sam ja, bio je to neki četvrtak. I Peca sa HLTV-a, TG Vris, jel? Isto također moj dobar prijatelj. Ja inače nikad ne znam da izgovorim taj nik i uvijek se držim dalje od toga i kažem Peca. I on me iscimao jednog dana i kao da li si zainteresovan, ovi ljudi traže trenera iz Indije, imaće ekipu tamo i zainteresovani su da nađu trenera i kao ja mogu da te preporučim, da vidim da li si zainteresovan. Ja rekao pa dobro, mislim ja sam u to vreme bez dinara, ništa, bukvalno ništa. I rekao pa dobro, može da ajde popričati s ljudima pa da im šta kažu. I nebitno, sad ja došao sam na Skype sa tim čovjekom iz Indije. I on mi objašnjava, pa mi sad imamo tu ekipu koja će doći na major, dobili smo kvalifikacije i taj slot, koju god ekipu da pošaljemo i mi bi voljeli da ti budeš trener te ekipe nedelju dana tamo, još nedelju dana u Nemačkoj, da to sve bude tu. I ja rekao, dobro, nije problem, kad biste ja da vidim... To je bio Kelm, izvini. Da, Kelm, jeste. SL, to je nešto je Nip osvojio, mislim da je 2014. 14. može biti, da. Jeste, Nip koji sve sa Fiflarenom, kad su dobili Fanatico finalu, Tesan onaj meč, to je bio. Uglavnom, ja rekao, pa dobro, mislim zainteresovan, jesam zainteresovan, šta sad? Ja rekao, pa kad bi trebalo da dođem? Pa u utorak. Ja gledam danas četvrtak, utorak. Ja rekao, pa mislim, dobro, eto, ajde. Idemo. I ja rekao, oni kao, mi ne možemo sad nešto ti platimo i to je sad onaj moment da sam ja njima rekao, slušajte ljudi, samo mi obezbedite avionsku kartu i hotel, ne morate ništa mi platiti, idem tamo da skupim iskustvo, da skupim znanja, da upoznam neke ljude tu iz tog sveta koje sam do sad gledao na manje više, mislim... Streamu. Na streamu. Igrao sam ja protiv njih 2013. i sve to, ali ovo je neka druga verzija, jel? I rekao, može, eto, doći ću ja i sad nije bio utorak, nego sam morao da sačekam vizu još par dana, jel? Ali je bilo uglavnom baš brzo i otišao sam tamo. Tamo je bilo interesantno u najmanju ruku. Sećam se i dalje, ja nikad u životu tako daleko nisam išao. Ja idem bukvalno sa $100, idem u što mi je pozajmio drugar. Indiju. Idem u Indiju, ne znam nikog. I seo sam u avion Beograd, Abu Dhabi, Mumbai, ja mislim da je bio. Ja idem, sedim u avionu sam, nikog ne znam, ništa. Kome tamo treba se javiš? Nisam znao nikog dalje od Loznice, a kamoli u Abu Dhabi. I sad sedim dole na aerodromu, neki čudan aerodrom, baš tamo nešto u krugove se ide ovako. Ja sedim oko mene 300 ljudi, bukvalno 300 ljudi, ja sam jedini belac tu. Znači, to su Indijci, svi ti ljudi, Azijati su, ja sedim sam tamo, niti znam šta da kažem. Ne znam šta da radim uopšte. Oni svi nešto se dešava, ljudi pričaju, idu tamo, vamo. Mislim, nisu oni sad nešto sad zagledali, neka čudna situacija bila, nego je, ne znam. Taj moment u kojem se nalaziš baš onako interesantan. I nebitno, sad ja izlazim u Mumbaju na aerodromu, nemam pojma kuda idem, treba neke kartice, popunjavam one imigrantske, neke nešto da se prijavi, nemam predstavu, nemam šta radim. I ovako dođem ja nekako do tog izlaza i ovako veliki znak. Mislim da ga imam i dalje, ga držim kući u Kumodražu. Welcome Kasad i neki nacrtan kalašnjikov i kao drži čovjek i kao... Prilično cool. Da, i mislim da i dalje kući mi stoji taj, čuvam ga i dalje, koliko je, 7 godina, ali 6 godina. Ali tu je bio to prvi neki kao iskustvo i to onda sad je... Oni svi momci tamo iz Indije su jako ljubazni, jako prijateljski nastrojeni. Stvarno jedna država gdje su... Mislim, oni imaju njih imam preko milijardu. Ali ja na koga god da sam naleteo, svi su bili toliko prijateljski nastrojeni prema meni. Da je neverovatno. Da čovjek je stao vozio autobus, onaj gradski... Minibus kao, jel? Gradski autobus, zaustavio autobus i mahao mi ovako. Ja mašim, Ćao. I tako nešto, ali tamo je bilo baš dobro. Mislim, nije to država kao u Evropi. Treba da se navikneš dok si tamo, jer sve se dešava nešto svuda, ima ljudi, gužva, sve se nešto dešava, neka svetla tamo, sve baš onako drugačije, jel? Ali interesantno jako.
Nisam se osjetio nikad nešto sad nebezbedno tamo ili nešto, ne znam, neprijatno. Uvek su ljudi bili onako super prijatni. Ponekad čak i danas ćaskam sa njima kad uhvatim neki moment. Po načinu koji si ispričao sad ovu anegdotu sa dočekom na aerodromu, moj neki zaključak je da ti je to jedan od dražih momenata s obzirom da čuvaš i dalje taj znak. Da li postoji još takvi neki trenuci koje ćeš pamtiti možda kroz ceo život, sada su vezane za Counter-Strike i za tvoju karijeru? Da li to možda neki moment na bini ili u nekoj drugoj postavci, nije bitno? Pa definitivno ima nekoliko. Prvi moment je isto kad sam došao prvi put u Renegade 2017. u kuću, kad sam ušao taj gaming house u Detroitu, 5 Australijanaca, 6 Australijanaca i ja. Ja ne znam, ušao sam, to je bio Jem, tad Riki, ne znam, Karlo Justilo je bio, mada on je poreklom iz Hrvatske, pa imamo tu neku smo imali konekciju, ali to je 6 Australijanaca i ja. I sad je došao prvi put, mislim, ne znam, pola ih ne razumem šta pričaju, jer imaju njihov naglasak. Trebalo mi je 3 meseca da se naviknem. Evo i sad ljudi mi kažu da im neko nešto kaže, ne mogu da razumiju tačno, a ja sad razumem sve. I generalno mogu da ali prvi put kad sam ušao, ja sećam se ta kuća, ulazim, nemam pojma. I jedna interesantna stvar mi se desila prvu noć tamo. Ovo ne znaju ljudi, ali mogu da kažem da je... Dobio sam sobu tu na spratu, jel? I soba je nekako se zaključava sa kontra strane. Ja sam uspeo da uđem... Šta znači sa spoljašnje strane se zaključava? Da, ne može unutra, znači nekako mogu da te zaključaju od spolja, a da ne možeš da se otključaš iznutra. Dobro. Okay. Nebitno, ja sam uspeo da se zaključam prvu noć tamo. Sigurno je bila kuća, nije bila neka tamnica, neki zatvor tu. Uspeo sam da se zaključam nekako prvu noć. Prvu noć kad sam stigao, to je bio 7. januar možda. Tako nešto, 8. januar, možda i 5. Mislim da je možda čak bilo i pre Božića. I morao sam, trebao sam da izvinjate da pišam. A ne, celu noć sam morao da čekam da ujutro da se neko probudi i tako sam prvu noć uspeo da ispadnem gluper i da se zaključam u sobu. Dobro, znači jak start. Jak start je bio. Šta se dešava kad prvi put dođeš pred ekipu? Evo to, možda je to i najbolji primjer kad su u pitanju Renegades-i. To ti je prvi neki toliko veliki angažman, do duše pre toga je bio i Mauz, moram da se ispravim. Ali kako nastupaš prvi put pred ekipom da uspostaviš autoritet ili šta god je već potrebno da bi se ti obratio timu svom? Pa mislim, čega se kreće? Moraš da budeš prvo iskren, da budeš onako normalan i da pokažeš poštovanja prema ljudima. Kad oni primete, to je drugačije, to je neka kultura australijska i pogotovo zapadnjačka tamo u Americi. I jednostavno prema tim ljudima, mislim kao i prema svima, nije sad to nešto specijalno prema njima, ali generalno budeš maksimalno normalan i poštuješ ono što oni kažu, slušaš, obraćaš im se normalno i sve to. Ja sam odmah gledao da uđem direktno u igru, da oni shvate da sam ja ozbiljan oko toga i da tu nema mnogo tamo vamo. I vremenom se poštovanje sagradi, autoritet sagradi. Ne mogu ja sad dođem i da tražim, sad sam ja taj gazda vaš i vi ćete mene da slušate. Jednostavno to mora da ide vremenom, da se zaradi prvo poštovanje, posle toga će odnosi se grade i evo i dan danas vidite, to je koliko 3 godine kasnije, ljudi vidi, mi smo mnogo dobri drugari međusobno. I to je jedan od razloga zašto i dobro igramo u dosta slučaja. I razumemo se dosta smo otvoreni, toliko smo bliski smo da jednostavno možeš čoveku da kažeš sve, a da se on nešto ne uvredi. Znači da se ne shvati na nekom emotivnom nivou, niti na nekom, nego da te shvati kao nešto što hoće da mu možda pomogneš ili on tebi ili tako dalje. A koliko si strog kao trener i koliko si striktan? Da prosto da li im u stvari dozvoljavaš da rade neke svoje varijacije na temu? Zavisi, zato što smo mi jako specifična ekipa. Jesam strog i volim da poštujem sistem, jel tako? I volim kad ljudi poštuju sistem, ali mora da se uhvati neki... Jer smo mi... Mora se ljudi dati... Mora im se dati prostor, tako? Jer mi dosta vremena zajedno provodimo, ne viđamo kuće dosta, ljudi su dosta naelektrisani, nervozni u dosta slučaja, pogotovo kad se igra loše, ne viđaju devojke, ne viđaju familiju i šta ja znam. I onda mora im se dati malo prostora u nekim situacijama, razumeti neke situacije da nije sad, ako se nešto desi van sistema, van pravila, van ovoga, nije neki sad ogroman problem, sve dok ne pređe u naviku. Jer onda kad to krene da postaje malo kritičnije, učestalije, onda ja uletim i onda moram da regulišem. Ali generalno te stvari se ne dešavaju s nama. Mi smo jako jedna mirna ekipa i poštujemo se međusobno.
I to je, ja mislim, dosta bitno i zato poštuju ljudi sistem, ja poštujem njih, oni mene i međusobno igrači sa igračima, tako da je to dosta dobro ovdje. Kako vidiš trenersku poziciju u kanter svetu? Dešavalo se u prethodnih nekoliko godina da je ESL zabranjivao onu komunikaciju, pa je to, znam da smo razgovarali u tom momentu i da si rekao da je to imalo veliki uticaj i na tebe. Da li misliš da bi organizacije i timovi trebalo malo više da se vrte oko trenera? Znamo da u tradicionalnim sportovima postoji taj prelazni rok gde treneri biraju svoj roster, znaju tačno šta im je potrebno za tim. Da li misliš da je tako nešto neophodno i u kanteru? Pa definitivno, da. Mislim da, ali to polako se gradi. Gradi se polako, treneri dobijaju veći glas. Mislim, u redu je, kako sam ja to zamislio, igrači su do skoro imali dosta više, kao dosta veći glas nego treneri i neki kao ekipa što bi trebalo imati GM-a, nekog tog general managera koji će da određuje i da pravite roster, poteze i šta ja znam. Do sad su igrači pravili sami, dozvoljavali da imaju preveliki kao neki glas opet, tu, i pravili su greške. Nekad, mislim, u dosta slučajeva ljudi prave pogrešne, kikuju pogrešne ljude, ubacuju pogrešne ljude na osnovu nekih pogrešnih razloga, jel? Tu treba neko ko je neutralan, neko ko može da razume situaciju, u kakvoj strukturi igraš, kakav ti sistem, kakav ti profil igrača treba. A ne što se tiče samo u igri, nego i kao ličnosti čoveka, da li treba neko, mislim, uvek pozitivan, neko ovakav ili onakav. I zajedno sa ulogama u samoj igri, opet treba neko nezavistan, ne kao što bi igrač doveo nekog svog drugara, zato što misli da ga podržiš, sad ja znam, ili se neko posvađa oko neke glupe situacije, onda krene neka frikcija tu između ljudi i onda to ide jedno s drugim, pa se donose pogrešne odluke i uklanjaju se pogrešni ljudi iz ekipe. Jednostavno tu je problem, ali mislim da se polako gradi. Jesmo blizu toga? Pa ne baš blizu, ali idemo ka tome, ja mislim. Ti si sad imao onaj period kada si trenirao Renegade-ce, pa si se vratio u Srbiju, trenirao si Valiance, pa si se ponovo vratio u Renegade-ce. Deluje da si više uspeha pravio sa stranim ekipama, a uspeh je, da kažemo, nedostajao je, odnosno izostao u Valiansu. Znaš li možda razlog zašto i da li si se možda ti kao trener drugačije postavljao prema našim igračima i prema stranim? U Valiansu je bio problem što nismo imali pravu strukturu igrača. Imali smo razbacane uloge, razbacane ljude, imali smo probleme koje kakve između nas i organizacija i svašta je to nešto bilo kako ne treba da bude i tu su odmah izostali i uspesi i onda je nekako nisam ja tu vidio neku perspektivu bez pravih igrača, mislim, bez pravog nekog kao profila igrača. I nije ih bilo u tom trenutku i ja se nisam osjećao zbog ovih privatnih problema koje sam imao u to vreme da sam spreman da budem tu i da ne mogu da budem tu. Jednostavno, oni zvali su mi iz Renegade-ca nazad kada su napravili tu njihovu rekompoziciju, jel? I onda sam se ja vratio među ove ljude sad gde sam. I zapravo je nevjerovatno bilo koliko ta 4 mjeseca kada si bio u Valiansu, koliko su Renegade-ci pali sa rezultatima i onda kada si se vratio ponovo je taj grafikon izgledao strmoglavo. To je nešto na što sam ja njih upozorio pre nego što sam odlazio i kada sam razgovarao sa njihovim trenerom koji je postao trener posle mene, jel? Pošto sam ja znao otprilike da će to da se desi, to je bilo neka tu kao... I upozorio sam da te neke stvari, da će to da se desi jer bilo na ivici pre nego što sam ja odlazio. Ja sam video da šta se tačno dešava tu i jednostavno sam shvatio da ne mogu da pomognem. I nije bilo smisla da uopšte ja sedim tu jer nisam ništa zapravo mogu da uradim povodom toga, a nisam mogu ni da promenim u smislu da sad ja nekoga zamenim ili da dovedem nekog drugog. Nije bilo ni uslova da se dovedu ljudi, ni dovoljno sredstava i sad gomila tu nekih problema je bilo. Ali na kraju je ispalo dobro, ja mislim, za sve. Ajde malo da se okrenemo igračima. Da li postoji, odnosno za koga bi rekao da je najbolji igrač kog si ikad trenirao, a za koga bi rekao da je, koju reč da upotrebim, najzahtevniji, recimo, da najviše treba da vodiš računa o njemu? Ako smiješ da kažeš. Pa, ljudi bi shvatili pogrešno. A mislim, ne mogu da sad kažem Nikola da je najbolji igrač kog sam trenirao. Možeš. Nikola je bio jedan od mojih omiljaka, što, mislim, Nikola je Nikola, što ja njega znam, zajedno smo igrali, ja sam njemu in-game lider bio od kad je imao, 13-14 godina. I njega znam najbolji, tačno sam svestan njegovih sposobnosti, kako je on došao do toga i šta je radio sve.
da bi došao dotle, jer nije on samo spao s neba i kao počeo dobro da igra. Bilo je tu borbe i radio na tome i tako dalje, ali ne znam, mislim, od tih, nek bude ovako, u Mousesportsu je Nikola definitivno bio. U Valiansu i Nationu, mislim, i Nation, mi to zovemo. Da, Nation. naravno. Mislim da je Nexa jako talentovan uvijek bio, ali Hunter je meni bio kao zvezda. Taj lik. Nexa se sam izgradio. Nexa je dosta sam sebe nekako provukao kroz to i kroz ono vreme u Renegadesima gdje smo imali tu nekih silnih problema, ali nekako i na kraju smo morali, nažalost, da ga zamenimo. I nekako je, ali on poslije toga se sam izvukao i svaka mu čast. Ja i danas kažem da je svaka mu čast za to. Izgradio je sebi čovjek karijeru i stvarno je sad i poštovan igrač i sve to. A iz ovih inostranih ekipa, pa mislim, dosta igrača. Svako ima neku svoju. I JKS je jako dobar, i JKM, i Azar, i ova dvojica mojih novih, mislim, novih nisu više ni novi. Da. I Liaz, i Gratisfaction, i Carlo Justilo je bio pre toga. I Naf je jedan od najkvalitetnijih igrača kog sam ja mogao da čovjek koji je stvarno vukao dosta ekipu. Ma ima sad mnogo ljudi, ne mogu sada... Hoćemo da se bavimo ovom drugom temom najzahtevnijeg igrača ili nećemo? Pa to bi da preskočimo. Da ne bi gledalci pogrešno razumeli, slažem se. Napomenuo si sada Nikolu, Huntera, Nexu. Skoro sam pročitao tweet, mislim da je bio u pitanju Henry G, nije ni toliko važno, ali neka poznata faca iz samog vrha Huntera, koji je napravio četvorku kao idealan srpski tim. Stavio je Nikolu, Huntera, dobro, to su naravno Bosanci iz Republike Srpske, iz Brčkog naravno, ali Nikola, Hunter, Nexa, Mladen u ovom trenutku i ko bi bio peti? Ko bi tu mogao da bude peti igrač po tvom mišljenju? I da li možemo u nekoj budućnosti da očekujemo da će ovaj sastav da se izgradi, a ja mislim da bi to braća Kovač godinama to već žele. Definitivno postoji šansa da se to desi u nekoj budućnosti, ne znamo kada. Ali to je, svi mi pričamo o tome. Kad god se sastanemo na turniru, uvijek se pokrene ta tema. Moram da pohvalim i Mladena. Mladen je isto jedan momaka koji je sam se izvukao i stvarno dobro igra i mislim da je sad u Soli u nekoj kao toj usponu je nekako. I mislim da je dosta napreduje svaki dan. I pruža fenomenalne partije. Nadam se da tamo u tom Godcentu, ne znam kako se stvari dešavaju kod njih, kako oni rade, ali dosta je napredao sam sa svojim Nalomčić, još da napreduje, samo bi trebalo nastavi da radi i nemoći imati problema jer je dosta jako talentovan. Za petog igrača je jako sad tu, jer u tom sastavu definitivno snajper ne postoji. Da. I uvek može da se nađe mlad, talentovan igrač, pa čak i kod nas. Ima i par klinaca tu kod nas koji imaju dosta talenta. Samo što je kod nas scena takva kakva jeste trenutno, malo trenutno znači za njih 15 godina, ali trenutno. I nije im baš idealni, nisu im baš idealni uslovi da se razvije, i mentalitet kod nas je jako čudan i svi znamo da smo mi naelektrisani stalno i da ljudi vole da se raspravljaju i da vole da šire krivicu i da svašta nešto što smo imali. Mislim, znaš i sam, ja i ti smo prošli kroz sve to dosta puta, tako da znamo kakva je situacija, ali definitivno postoji i šansa i mogućnost i možda se i desi, da. Nekada. Ovaj osmeh obećava mnogo. Dobro, tu ste, pričali smo 4 igrača, to znači da ćete možda ti i Janko raditi kao zajedno 2 trenera. Sve to negde visi negde. Ali naravno, mislim, mi smo sada u našim ekipama, to je neka daleka budućnost, ali mislim, mi volimo da pričamo o tome. Sad, koliko je šanse da će se desi, ne znamo, ali volimo da pričamo o tome jer je to svima bilo nekako... Mislim da govorim u ime svih gledalaca da kada kažem da se nadam da neće se zaustaviti samo na priči, cijela ta ideja i da ćemo konačno moći da navijamo onako u tom samom svetskom vrhu za jednu full srpsku ekipu. To bi bilo jako lepo. Dobro, polako možemo da završavamo ovaj razgovor. Neka bude prvi deo da završavamo. Da, neka bude prvi deo u stvari jer smo se dotakli mnogih tema, a ja ovdje što sam pripremio, boga mi mogli bi da pričamo još sigurno sat vremena, a znamo da tebi vreme ističe. Negde za kraj, ajde očekivanja u ovoj sezoni za 100 Thieves niste krenuli idealno, na Blastu to nije bilo onako kako si očekivao, ali šta vidiš za 100 Thieves u ovoj 2020. Pa ništa, mislim, mi stvarno radimo jako naporno, svaki dan. To je ono što mogu da kažem, 100% smo u svemu što radimo.
nekad rezultati će doći, nekad neće, moramo da se pomerimo da forma dolazi i odlazi. Mečeve koje smo igrali na Blastu bili su tamo 50-50, pogotovo protiv Huntera i Nexe i G2. Mi smo bili nekako, kontrolisali smo taj meč u obe mape, ispustili smo ga protiv EG-a je bila malo slična priča, ali dobro, mislim, to se dešava na tom nivou kantera, tek mape su samo očekuje se. Radimo na tome, vidjet ćemo šta će biti, idu Katovice, ide Major, ide Pro Liga, sve to, vidjet ćemo šta će da bude. Precizni smo u minut i završavamo, obećavam tačno da stigneš na trening, možda smo i minut produžili, jel? Hvala ti još jednom i hvala što si odgovarao i na ova neka pitanja na koja možda nisi ranije odgovarao i jesu što si im otkrio neke interesantne detalje o svom životu. Nema na čemu, pa se vidimo opet. Vidimo se opet, naravno, a vama, poštovani gledalci, hvala što ste gledali i ovog puta i ovo izdanje emisije Pro je Bro. Da, smislili smo među vremenu ime, tako će se zvati ova emisija u budućnosti. Ovo je bila druga epizoda, a u budućnosti možete očekivati još mnogo gostiju. Hvala vam na pažnji i vidimo se nekom drugom prilikom. Pozdrav!